aspektima, zanimljiva, konkretna astrologija, znači pričat ćemo o aspektima Merkura i do kraja sve što budemo stigli od aspekata, verovatno. Merkur... Da, reci. Pa ne znam ja, da probam ja vas da pozovem, ako nije problem. Pa da, mi smo znali, da, mi smo znali. Ajde probam ponovo da pozovem. Halo? E, kako se sada čujemo? Ja bih rekao da je sad bolje, znači. E. Vaš. Danas ćemo pričati o aspektima Merkura, onaj mali zvrk od planete, što bi se reklo u našem malom sistemu. Velike nevolje zadaje i dobrim astrolozima, kaže Mile Dupor u svojoj knjizi, ne verujte, proverite, zaista je majstorstvo znati tumačiti njegove aspekte. Inače, ta planeta naravno predstavlja našu logičku i čulnu percepciju. Postoje znakovi u kojima ta planeta stoji dobro i to uzimamo uvek kada otvaramo horoskop, uzimamo u obzir i beležimo onaj podsjetnik pre nego što krenemo da tumačimo, kada se spremamo. Znači, u devici on ima domicil i egzaltaciju, tu je najjači. Što bi džotiši rekli, tu je u svojoj trikoni. Dobar je isto u blizancima. Ali nije dobar gde? Nije dobar u blizancima i u strelcu. Pardon, u ribama i u strelcu. U ribama i u strelcu. Od polja odgovaramo šesto polje, pazi to, to smo radili. To je njegova kuća i odgovaramo prvo polje, tu se raduje. Ali šta? Solidno stoji u trećem polju. O tome nismo pričali. Zašto trećem polju? Pa zato što je treće polje u prirodnom nekom zodijaku, znači analogom trećeg znaka, blizanaca, koji je od njegove prirode. Ali sad, analogno tome, Merkur u devetom polju kao ne bi trebalo da bude baš sjajna priča. Praksa pokazuje veliki broj astrologa ima Merkur u devetom polju, između ostalog, evo ja, nije da branim tu situaciju, ali to je to, deveto polje visokog znanja, tamo gde ti je Merkur u horoskopu, tu negde tražiš korisnu upotrebu života, vremena, prostora. Razumeš me? Ako ti u devetom polju, znači možeš da izvlačiš korist od visokih znanja. Ako ti u desetom polju možeš da izvlačiš korist od pozicije, znači u društvu koju imaš. Ako ti u petom polju izvlačiš korist ili kroz neke kreativne stvari, možda pišeš knjige ili kroz decu, ako ti je, ne znam, u četvrtom polju, kroz kuću, kroz roditelj i tako dalje. Gde god ti je Merkur, znači tu nema greški. Znači tu si imaš sposobnost onog kratkog intelekta koji nam omogućava da preživimo u životu. I zato Merkur predstavlja našu logičku i čulnu percepciju. Dupor kaže, to je naš bukvalno fizički prenos čula. A treba uzeti u obzir neka slučajna stanja ove planete. Naravno, o tome smo govorili, samo ukratko ćemo reći. Njegov odnos sa Suncem treba da pratimo, Snežana. Znači, što je šira elongacija, to je um čisti. Pritom, treba da izbegnemo onu situaciju da je u stanici, to nije dobro. Bolje je kad je direktan, kad ima tu neku solarnu energiju, pazi, koja daje, nego kad je retrogradan, to je više lunarna energija. I kada je Merkur retrogradan, on više naginje nekim htoničnim zemaljskim stvarima, razumeš, na neki način obično teži materijalnim vrednostima života i tako dalje, i tako dalje. Mada, kažem, u zavisnosti od slike, ponekad je to priča o čoveku koji se bavi psihologijom, psihijatrijom i tako dalje, istorijom, što sve na neki način poklapa tu priču. E sad, mi smo govorili, znači, o tome da su veoma važni aspekti Merkura sa mesecom. Zašto? Zato što je mesec naša percepcija istine. A znači, mesec mora da bude povezan sa istinom, jer u protivnom taj um, koliko god da je, kako se zove, osposobljen, on ne radi pravilno. Ono što često puta radim, ne samo na svojim predavanjima, nego kad tumačim horoskope, ljudima se polomim živ da objasnim šta znači uverenja, naše uverenje u životu, a šta znači, kako da kažemo, opravdanje tih uverenja. To su dve različite stvari. Merkur je jedna vrlo pasivna stvar u našem umu, to moramo da znamo. On služi našim uverenjima. To je ona priča, ako čovek veruje da je život težak, onda će se život, kažu
ovi duhovnici potruditi da mu da puno razloga da bude u pravu za to što veruje. E sad, Merkur je taj koji služi i koji opravdava naše uverenja. Pazi, ovo je veoma bitno da naučiš, a to je negde važno kad budeš radila sa ljudima, njima često puta više treba energija nego informacija. Oni rade na osnovi svojih uverenja, koje najčešće nisu ni svesne. Merkur služi tim uverenjima. Imamo recimo jedno glupo uverenje o životu da je život težak i da moramo puno da se mučimo da bismo bili srećni u životu. Što naravno nema nikakve veze sa logikom, ali to kao tako egzistira na polju našeg uverenja u podsvesnom. Merkur prosto traži dokaze za naše uverenja da bi bilo onako, da bi nam bilo po veri koju imamo. O tome se radi. Ovo sam pokušao da, nadam se da sam uspio da ti prenesem, da je Merkur pasivna priča, on samo opravdava stvari. Ako ti kažeš da je život lep, Merkur će kroz čulu i logičku percepciju pokušati ti da pribavi okolnosti i ljude koji će svedočiti tome da je život lep. I obrnuto, ako misliš da je život težak, onda opet Merkur, kao glasnik Zevsov ili Boži, ide i traga za ljudima i okolnostima da bi dokazao kako je život loš. U svakom slučaju uvek budemo u pravu i uvek nam bude po veri. Zato je veoma bitno da Merkur bude povezan sa mesecom. I još je bolje ako taj mesec raste i ako ima puno svetla. To je dosta bolje nego ako je mesec opadajući ili ako ima malo svetla. O tome smo pričali. Neki astrolozi idu čak toliko daleko da kažu da kada je mesec dobar, a ima neku vrstu kombinacije sa Merkurom, prati prethodno predavanje o kome smo pričali o aspektima meseca, kaže čak ni drugi loši aspekti meseca, recimo sa maleficima, Saturnom i Marsom, nisu toliko loši. Ako mesec ima neku kombinaciju sa Merkurom, konjunkcija, aspekt, lak ili težak, neka pristojna uzajamna recepcija koja je upotrebljiva i tako dalje, i tako dalje. Naravno, to je sad cepidlačenje, ali da, kažu da ako mesec je u kombinaciji, kao istina, kao refleksija istine, u kombinaciji sa Merkurom, onda i Merkurovi aspekti deluju ono potpuno ok. E sad, što se samog Merkura tiče, on govori o tome kakav je naš razum. Pa šta smo rekli? Ako ti je Merkur u jakom znaku, znači to je kvalitetan razum. Međutim, uvek pratiš slučajnu situaciju. Džabe što je tebi Merkur u devici, ako je, ne znam, spaljen, ako je retrogradan i tako dalje i tako dalje. To bi značilo da on u potenciji ima dosta toga da da, ali realno malo od toga stigne. Zato što je slučajno debilitiran. To je kao ono kad imaš auto, moderan auto, ali koji ne radi, koji ne funkcioniše pravilno. Znači, kome treba generalka i tako dalje, tako dalje. Znači, mnogo je bitnije slučajno stanje Merkura nego njegovo osnovno stanje. Mnogo je bitnije to kakav je njegov helijački status, odnos prema mesecu i neka druga stanja u horoskopu, nego to u kom se znači nalazi. Inače, naravno, njegovi aspekti govore sad na različite načine. Sumarno rečeno, Venera će dati zavodljiv intelekt. To su ljudi koji pričaju na vrlo zavodljiv način. A Mars će dati rezantan intelekt koji može lako da preseca i da odlučuje. Jupiter će dati smisao za metafiziku. A Saturn će dati smisao za matematiku, ponekad i ezoteriju, pričat ćemo to sad malo dubioznije. A prava je umetno znati tumačiti Merkurove aspekte sa ovim trans-Saturnima, koji nemaju dostojanstvo planeta. Ali o tom potom, da krenemo znači po redu. Pre svega od aspekata Merkura i Venere, pošto smo govorili o aspektima Sunca i Merkura, Meseca i Merkura. Šta smo rekli? Venera daje zavodljiv način izražavanja intelekta. I to su obično ljudi koji su skloni tako nekom umetnostima i bilo kojoj vrsti delatnosti koja povezuje lepo i korisno. Kaže se smisao za diplomatiju. Merkur i Venera su interesantne planete, to treba povezati. To su naše unutrašnje lične planete, Snežana. One pričaju o našem kognitivnom umu, Merkur, i o našem afektivnom umu, a to je Venera. I jedna i druga planeta su komunikacija, ali pazi na dva različita načina. Venera predstavlja suštinsku komunikaciju. To je ono što te motiviše da se družiš sa, ne znam, sa tom osobom, sa tom knjigom, sa tom okolnosti. Dok Merkur je artikulacija cele te priče.
Razumeš? Znači, veoma je važan aspekt između ove dve planete. Generalno, pošto one imaju tu specifičnost, ne mogu da grade drugačiji odnos i samo ćeš zaključiti nego konjunkciju ili sekstil, eventualno. Bolje je kad ova dva tela imaju kombinaciju, rekao sam ti, jer će Venera dati jedan zavodljiv način izražavanja, zanimljiv s jedne strane. Ali, kaže, u nekom pežurativnom smislu, ako Veneru posmatramo kao našu sebičnost ili kao našu želju za spajanjem sa drugim osobama, Merkur često puta daje prostituciju osjećanja i tako dalje, i tako dalje. Znači, to su neke nezgodacije koje postoje između ove dve planete. Kažem, bolje je kad imaju neku vrstu aspekta ili konjunkcije ili barem neku vrstu uzajemne recepcije, to uvek prati. Razumeš, kao recimo Merkur u vagi, to je vrlo verovatno da nađeš u horoskopu, i recimo Veneru u devici. Zato što Veneru u devici ima jaka dostojanstva Merkura, a Merkur u vagi ima jaka dostojanstva Venere. Sad ako oni nemaju aspekt, imaju jake uzajemne recepcije. To je isto vrlo korektan odnos koji daje sve ove atribute koje sam ti malo pre pričao. Znači, tendencije diplomatske. Uma i tako dalje, tako dalje. Usput, budi rečeno, da, treba pomenuti ono o čemu je Frauli lepo govorio na jednom od svojih predavanja. U seriji mnogih koje je imao u Beogradu, tu negde u periodu između, mislim, 2004. i 2007. godine, a to ostalo zabeleženo u nekim skriptama, ne znam da li sad to ima da se kupi, on je govorio o tome kako su Merkur i Venera u biti dve različite energije. A normalno, Merkur predstavlja, ajde da uprostimo stvari, naše misli, a Venera predstavlja naše emocije. One bi u principu trebalo da sarađuju. Zato kažemo da je dobro da imamo aspekt između Merkura i Venere, bolje nego da nemamo. A ono što misliš, da bude to isto i ono što osjećaš. Da ne bude ono jedno misli, a drugo osjeća. Je li tako? Bolje je kad imamo kombinaciju Merkura i Venere u horoskopu. Ali trebamo znati da su to dve energije koje se međusobno isključuju. O tome sam ti pričao. Ajde samo ukratko da pomenemo. Kad uključiš u priču Veneru, onda slabiš Merkura. To je ona situacija, čak i naivna devojka sa sela, koja nema nekog posebnog vaspitanja, zna kada izrazi, kako da kažem, svoju ženstvenost, u prisustvu muškarca njegov razum počinje da bledi. To je ona situacija kada ovi marketing menadžeri, pored stvari koje žele da nam prodaju, uvek stave nešto lepo. Da li je to lepa devojka najčešće, ili neke venerične stvari, kao što su oble stvari, okrugle stvari, proporcionalne stvari itd., da bi na neki način oslabile tu moć rezonovanja kod kupca, da bi lakše dobili njegove pare. Znači, radiš Venerom kad hoćeš da oslabiš Merkura. I obrnuto, kad hoćeš da oslabiš Veneru, samo uključiš digitron, što ja kažem. To je ona situacija, kad kreneš da analiziraš, a da li on mene voli, a da li on samo zato što zbog moje ličnosti ili ne znam, zbog moje kreditne kartice i tako dalje, automatski, znači, Venera beži. Što kaže, kad razum uđe na vrata, Venera beži kroz, ljubav beži kroz prozor. To je prosto tako, jer se radi o različitim energijama, to je tako od Boga, dato. A dato nam je da negde harmonizujemo te stvari. Ova priča, koja izgleda neskladno samo sa nivoa našeg shvatanja, sa onog atavističkog, fizičkog shvatanja života, biološkog i tako dalje, međutim na duhovnom planu naravno da ove dve planete jako dobro korespondiraju, jer je Merkur Božja reč, a Venera predstavlja našu, u onom najsofisticiranijem smislu, našu želju da se spajamo sa Bogom i tako dalje i tako dalje. To je što se tiče aspekata Merkura i Venere. E sad, što se tiče aspekata Merkura i Marsa, oni takođe zauzimaju značajnu ulogu. Mars je malefik. To ne smemo da zaboravimo, i to mali malefik. Merkur u kombinacijama sa Marsom, kada su aspekti dobri, daje jako dobar intelekt, to zapamti. Ali ne samo intelekt, to su oni ljudi u koje možeš da se pouzdaš. Pazi, ovo je provereno. Kada otvorim horoskop, prvo što pogledam, ako posumnjam da će osoba da me ispali, tako da, prvo što pogledam, pogledam da li Merkur i Mars imaju neke pristojne kombinacije. Ako to postoji, veruj mi, to su ljudi koji stoje iza onoga što kažu. Jer Mars u nekom smislu predstavlja i našu pravdu.
iskrenu pravdu, ne onu nameštenu. Merkur, to je ono što smo rekli. Znači, dobre kombinacije Merkura i Marsa između ostalog daju to. Ta osoba stoji iza svojih reči. Neće izneveriti. Razumeš me? Ali i više od toga, Merkur u kombinaciji sa Marsom daje moć održavanja jakih intelektualnih koncepata, moći da svoje intelektualne koncepte prenosimo na druge ljude. Daje nam odlučnost na mentalnom planu da presecamo, da razlučujemo. To su ljudi koji nemaju problem da iskažu svoje mišljenje. Razumeš me? To je jedna jako povoljna kombinacija. U nekom banalnom smislu, dobri aspekti Merkura i Marsa često puta se nalaze kod mehaničara, znači ljudi koji rade sa rukama, popravljaju, a kod hirurga takođe Merkur je ruka, Mars je skalpel, je li tako? To je sjajna, sjajna priča. Međutim, loši aspekti Merkura i Marsa izuzetno su nezgodna kombinacija. Često puta daju prometne nesreće. Pogotovo ukoliko je jedna od planeta vezana za treće polje. Pazi, iako i Mars i Merkur poslovično dobro stoje u trećem polju, ali ako su u negativnim aspektnim kombinacijama, daju probleme u saobraćaju. I to ne mislim samo bukvalno u saobraćaju, Snežana. Znači ono kad si u autu i tako dalje. Mada sigurno, iskustvo me je poučilo, to su ljudi koji imaju puno prekršaja saobraćenih. Nego daju uopšte probleme u komunikaciji. Recimo, astrolog koji ima kvadrat Merkura i Marsa, znači ima problem. Znači, jer pazi, ti kao astrolog mora da komuniciraš sa ljudima. Pa mislim, ti si non stop u nekoj vrsti, ajde kažemo Mars u nekom banalnom smislu, svađi, teranja pravde i tako dalje. Jer to je disharmonija između Merkura, koji predstavlja reč, artikulaciju, i Marsa, koji predstavlja ono naš iskreni impuls. Iskreni impuls. Vrlo nezgodna situacija, Mile Dukmar govori o tome aspektu, kaže da se taj aspekt često puta nalazi kod kriminalaca. Ja sam se pitao, pa zašto? A onda sam ukapirao, pazi, a Merkur je jedna planeta koja sama po sebi, kako da kažem, ona nije moralna, ali nije ni nemoralna. Mnogi astrolozi greškom Merkura nazivaju amoralnom planetom, to nije istina. On je samo površan i detinjast. I ne poznaje granicu između dobra i zla i zato često puta greši. Zato se za Merkura u staroj astrologiji kaže previše je taj mudar da bi se stavio na stranu dobra ili zla pre nego što proceni šta je za njega korisno. I sad pazi, kad jedna takva planeta, koja inače je površna, u suštini detinjasta, ali površna, voli da se igra, ne shvata dovoljno odgovor na ovaj život. Prilično detinjast ulazi u neki pričak, kada ima recimo nezgodan napet aspekt sa Marsom. Recimo, kvadrat ili opozicija. Kada smo govorili o aspektima, rekli smo da kvadrati opozicije podržavaju neka nesvesna stanja. Merkur je planeta svesti, ali Mars je planeta nesvesti. I kvadrat i opozicija su aspekti koji podržavaju nesvesna. I sada kada imaš kvadrat između Marsa i Merkura, znači to je dosta teška situacija. To je osoba koja napravi zločin čisto iz neke radoznalosti i želje za igrom, iz preterane, iz neodgovornosti. Sve krene kao neka lakrdija, a na kraju završi, može da završi ovako dosta rđavo. Mars, kvadrat Merkur, je dosta lepo opisao kako se zove Goran Milekić u jednoj od svojih knjiga. Sada čitajte Milekića, ne mogu sada da se setim, ti znaš da sam slep, davno sam čitao, ne mogu da se setim u kojoj od njegovih knjiga, gde raspravlja o aspektima. Kaže, to je aspekt neafirmativne kritike. Sad ću da objasnim. Dobri aspekti Merkura i Marsa, kaže, to je kritika koja je precizna, ali koja je afirmativna, koja uvek daje rešenje. Loši aspekti Marsa i Merkura i dalje daju da osoba dobro zapaža sitnice i greške, ali uopšte nije afirmativna. To je ona situacija kad se družiš sa ljudima koje prepoznemo kao negativce. On sve primeti šta ne valja, ali nigde ne da način kako to treba prevazići. Tako da se stiče utisak da samo želi da ruši, a ne da, ne znam, popravlja stvari. Ali govorili smo da istina treba da bude iskrena, ljubazna, praktična i da ne narušava, ako je to moguće ikako, taj savršeni trenutak tišine. Ako je ona agresivna, ako je ona tu samo da ukaže na to da stvari ne valjaju, bez potrebe da bude konstruktivna i da popravi ovaj život, onda je to sasvim bez veze.
To je što se tiče aspekata Merkura i Marsa, znači puno po svakom aspektu može se pišu knjige, ali dajem ti primjer kako to treba tumačiti. Aspekti Merkura i Jupitera, ovo je jako interesantno, to je sad kombinacija sa velikim benefikom, tako? To je sjajna priča. Aspekti Merkura i Jupitera su dobri za posao, za biznis. Sećaš se kad smo otvarali, kada smo planetama dodeljivali određene pojaseve u zodijaku, pa smo rekli Merkur se vezuje za ramena i ruke, a Jupiter se vezuje, sećaš se, za kukove i za gornje delove butina. Pa to je to. Znači, Jupiter je pater familias, onaj koji je otac i održanje porodica, a Merkur je akcija, konkretno, praktično i tako dalje. I kada nađeš aspekt između ove dve planete, uvek je dobro za posao, pa za učenje, pa za putovanje na daljinu, pa za zarade od putovanja na daljinu, pa za završavanje visoke škole i tako dalje i tako dalje. Ali postoje razlike u tome da li su aspekti teški ili su aspekti laki. Recimo, laki aspekti Merkura i Jupitera su sjajni. To je učitelj koji do kraja uspe da prenese svoje znanje drugima. To je učitelj koji otvori školu astrologije i njegovi učenici do kraja odrade taj seminar. Razumeš me? Već loš aspekt između Merkura i Jupitera daje potpuno drugačiju situaciju. To je ono, krene da studira, ali ne završi studije. Jupiter u opoziciji ili kvadratu sa Merkurom više voli novac nego znanje. Voli on i dalje znanje, jer to je Jupiter, ali više nekako voli novac. Tako da kad nađeš loše aspekte Merkura i Jupitera, to i dalje nije loša kombinacija što se tiče potencijala za zarađivanje, za putovanjima na daljinu. S tim što osoba više okreće materijalnim stvarima, kaže Milo Dupor, a manje duhovnim, kako bi inače trebalo. Inače, Jupiter je učitelj, naravno, Merkur je učenik, tako. Tako da, Jupiter je blagoslov, tako. Dobro je kad imaš trigon između Jupitera i Merkura, to je ono, baš da spas u pravi čas, prijatelji pomažu i u poslu i u životu i tako dalje i tako dalje. To je mnogo, mnogo dobra situacija, mnogo bolja nego kada je u pitanju kvadrat. A pazi, i Jupiter i Merkur su svesne planete. I kada su fini aspekti koji podržavaju svesno, to je trigon i sekstil, pa to je sjajna priča. A tako, to je znači ono, sve u fulu što bi se reklo, kroz ove tri stvari generalno. Posao, putovanje na daljinu i šta smo rekli, škole, visoke škole i znanje. Ali kada su loši aspekti, kvadrat i opozicija koje podržavaju princip nesvesnog, podsvesnog i tako dalje, onda se stvari malo komplikuju. Onda je ta priča na neki način zaprljana, ajde da kažemo, i dalje osoba uživa u životu i izvlači dobit iz spomenutih oblasti života, ali, kažemo, na neki način ipak duhovne vrednosti podređuje materijalnim vrednostima. A Merkur u kombinaciji sa Saturnom je isto vrlo interesantna kombinacija, sada imamo velikog malefika. Imali smo ga kod Tolkiena, taj aspekt je jako interesantan. Evo, imamo ga i ovamo kod, kako se zove, Leonardo, mislim da Vinci, imamo opoziciju Merkura i Saturna. U principu, već kada smo analizirali te horoskope, rekao sam ti, aspekti Merkura i Saturna, bez obzira da li su laki ili teški, podržavaju intelektualni psihološki tip osobe. Znači, osoba je intelektualac. E sad, kada su aspekti fini, znači na neki način podržavaju taj sistem svesnog, onda je to matematika i bilo koja druga prirodna nauka, akademska i tako dalje. Ali kada su aspekti teški između Merkura i Saturna, i dalje imamo jake intelektualnost, ali koja se razlači na neki, kako bih rekao, kontraverzan način. Pa su to više ljudi koji se bave okultizmom, mističnim stvarima, gnozom i tako dalje, i tako dalje. Naravno, pa čekam da prođe buka. Naravno da treba gledati i polja u kojima se nalaze Merkur i Saturn. Ako su ove dve planete u teškom aspektu, a povezane su recimo u lošim poljima, kao recimo 6 i 12, to bi bila opozicija,
onda bi to bilo dosta nezgodno i naravno nanosilo bi štetu u znaku gde se nalazi Merkur. Pa ako je Merkur u devici, onda je to trbušna maramica. Ako je Merkur u lavu, onda je to trahikardija srca. Ako je to sad lupetan u biku, problem sa glasnim žicama, ubrzanija funkcija štitaste žlezde. Ali naravno i kroz simboliku Merkura, šta on sve označava, ne samo trbušnu, nego i plućnu maramicu, jezik, ramena, ruke i tako dalje, memorija i tako dalje i tako dalje. Znači, aspekti malefika sa Merkurom nisu bezazleni. Ako su u priču uključena kritična polja 6, 8 i 12, naravno, uzimaju u obzir i to da li su Saturn i Merkur vladari nekog od tih polja, 6, 8 i 12, to je isto dosta nezgodno. Naravno, kad budemo radili, treba povesti računa i to da li ta neka od tih planeta nije slučajna nareta. Saturn je svakako prirodna nareta u svakom horoskopu, bez obzira. Ali, pogotovo ako je vladalac osmog polja, ili ako se nalazi u osmom polju, onda je ta priča, znači, pojačana, na kvadrat, na kub, i tako dalje, i tako dalje. Što imam što reći o ovim aspektima? Naravno, Saturn i Merkur, kao što vidiš i sama, to je mladost i starost. Je tako? To je, ako je fin aspekt između Merkura i Saturna, sjajan. Saradnja između mlađih i starijih. I na poslu, pazi, isto sjajno. Ako si šef, Saturn tebe, službenik, Merkur sluša. Ako si, kako da kažem, deka, Saturn ili baka, unuci i deca slušaju, to je ovaj Merkur, ali unuci pre toga. Tako. Međutim, ako su loši aspekti Merkura i Saturna, onda je totalno drugačija situacija. Recimo u službi, u administraciji, u upravi, tog šefa Saturna nikad neće da sluša ovaj, kako se zove, službenik. I uvek će da mu radi iza leđa i pravit ćemo problem. Ali isto tako, to je nezgodno i na toj, tako da kažemo, liniji tumačenja hronokratskih vrednosti. Merkur u kvadratu ili u opoziciji sa Saturnom daje da kao dete si imao mizerna teška iskustva, osjećanja ili iskustvo bede, materijalne ili ako ne materijalne bede. Imao sam horoskope ljudi koji su imali bogate živote, sređene socijalno, ali su imali neka druga mizerna iskustva. Uvijek Saturn predstavlja mizerna iskustva u lošim aspektima sa Merkurom. Vidiš, kad si dete Merkur, znači Saturn u lošim aspektima sa Merkurom daje mizerna iskustva u detinjstvu. Ali i kasnije, kad budeš osoba koja je tamo starija od 45. 46. godine, a imaš loše aspekte Saturn i Merkura, šta to znači? To znači da imaš problem sa decom, sa unucima, sa advokatima, sa trgovcima, sve to ima ideju da te potkrada, da ti uzima. Znači, jedna dosta nezgodna priča. Ukoliko je u celo tu priču prste umešala i ova kritična polja, 6, 8, 12, maraka polja, 7, 2 i tako dalje, znači, situacija se dodatno komplikuje. Ako je neka od te dve planete slučajna anareta, vidjet ćemo, nalazi se u osmom polju ili vlada osmim poljem, ili vlada 12. poljem, ili vlada 6. poljem, situacija se dodatno komplikuje. Naravno, loše kombinacije Saturna i Merkura pod uslovom, kako se zove, da su uključena loša polja, daje probleme, daje bukvalno gangrenozna stanja na organima Merkura i tako dalje, već kako smo pričali, znači daje ozbiljne probleme. Recimo rak creva, rak jezika i tako dalje, i tako dalje. Znači, baš, ali to baš u onim krajnjim slučajima. Naravno, pogotovo ukoliko postoje genološke dispozicije za tako nešto. Imamo pravo da o tome znamo kada klijent dođe na savjetovanje i na konsultaciju, a mi vidimo da postoje loše kombinacije ova dva planeta. Merkur u kvadratu sa Saturnom, ajde da završimo tu priču, često puta u lošim kombinacijama daje osobe koje lažu. Zašto osobe lažu? Zato što imaju iskustvo da kada kažu istinu, uvek na neki način nagrabuse. Merkur je reč koju si izgovorila, Saturn je strah. Znači, kada su ta dva principa posvađana, znači kvadratom ili opozicijom, osoba ima strah da kaže pre svega, ona ćuti. A kad mora da kaže, kad je pritisneš, slaže. Tako da ne možeš da veruješ čoveku koji ima kvadrat Merkura sa bilo kojom od malefičnih planeta, Marsom ili Saturnom. To je što se tiče aspekata Merkura sa planetama. E sad, što se tiče aspekata Merkura sa ovim trans-Saturnima, koje nećemo zvati planetama, to je prava umetnost.
Mislim, Trans-Saturni, mala digresija, oni, to su Uran, Neptun i Pluton. Pa se kaže da je Uran recimo viša oktava Merkura, to ćeš sada zapamtiti, da je Neptun viša oktava Venere, a da je Pluton viša oktava ovaj Marsa. U principu, ovi Trans-Saturni, to su generacijski planeti. I njih uzimamo u obzir, rekao sam ti. Samo ukoliko su u bliskim, u zaista bliskim aspektima ili konjunkcijama. I tada oni imaju izrazito veliko značenje. I naravno, njihovi aspekti imaju veću težinu ukoliko su suvladari. Recimo, ako na ascendentu ili kao sunčani znak imamo one zodijačke znakove koje za svoje suvladare imaju upravo ove Trans-Saturne. Recimo, Vodolija kojom vlada, kojom je suvladar Uran, Škorpion kojom je suvladar Pluton, Ribe kojima je suvladar Neptun i tako dalje. Onda će u tim slučajevima, znači kada te znake imamo na ascendentu ili ukoliko je to Sunce, ovaj, onda će aspekti ovih Trans-Saturna imati malo veću težinu nego inače. Što znači aspekti Merkura? Da. Samo jedno od znači ako je meni Uran na vrhu 10, na početku 10. polja. Dobro. Onda znači, sa to ne podazvoljamo sam razumio da je Jupiter najbliži vrhu 10. polja, tako? Kako, kako? Nisam razumio, ne razumem pitanje. Kad je vlada horoskopa, onda to neko koji najbliži vrhu 10. polja i ceo. Da. Sad imamo tamo Uran, a onda po toj logici da što je srcu da je Jupiter najbliži. Ne, ne, ne. Slušaj me, pažljivo ovako. Ti pričaš sada o gospodaru horoskopa. A ta priča, evo, odmah ću ti sada napraviti digresiju, pošto to jeste negde red i, da kažem, malu digresiju sa pravim udaljavanjem, vratit ćemo se na ove aspekte. Čisto da razumem, da. Pošto vi gledate tradicionalne astrologije, što je sasvim u redu, da. Čisto da, se, da razumem kako da, se to da. Koristi. Da. Slušajte me, ovako. A gospodar horoskopa je ona planeta koja ima najvišu elevaciju. Šta to znači? Ona koja stoji najviše u slici natalnog horoskopa. Dakle, ona koja je matematički gledano najbliža tački MC-a. U vašem horoskopu to je, čini mi se, Uran koji se nalazi na 29 stepeni device. Jeste, da. On je vaš gospodar horoskopa. E, s tim što to je Trans-Saturn. A ako biste hteli sad, ako bismo zanemarili znači tu priču, pošto tradicionalni astrolozi nisu poznavali Trans-Saturna, onda bi to svakako bio Jupiter. Jer mislim da je on bliži nego Venera, treba to proveriti. Ali da, mislim da jeste, vama je na koliko? Na 6 stepeni vage MC, jel' tako? Jeste. Pa da, znači, ajde kaži, 31 stepen je mera od Jupitera do MC-a. Jeste, jeste, definitivno, definitivno je, u tom slučaju bi bio Jupiter, u tom slučaju bi bio Jupiter. Ali ja vam kažem, pošto Trans-Saturni imaju svoje mesto, slobodno možete da uzmete u obzir da je Uran gospodar vašeg horoskopa, kroz simboliku i atribute koje ta planeta predstavlja, a o tome smo pričali. U poslu to su avangardna zanimanja, originalna zanimanja koja kao takva nekad nisu postojala, zanimanja koje imaju veze sa modernim komunikacijama i tako dalje. U ljubavi i emotivnim stvarima daje isto tako neke ekscentrične, ekstravagantne izbore partnera. Insistiranje, kako se zove, više na razumevanju nego na ne znam, nekim drugim karakteristikama koje se traže kao kriterijum za ulazak u jednu vezu. U svakom slučaju predstavlja vas kao osobu koja na neki način ima taj neki hazarderski fazon u životu, znači i u ljubavi i u poslu. Nekako volite da igrate na rizik, volite da rizikujete i pošto je Uran na najbliži MC-u, on bi trebao da donese u izvesnom meri, kako se zove, i dobitke kroz tu vrstu priča, ali ne lezi vraže, ipak je to malefik. Trans-Saturn jeste da on je na neki način gospodar vaše horoskopa i da će on kroz svoju simboliku pokušati da vam pomogne u životu. A pa recimo sve neka previranja u društvu i u prirodi, što jeste simbolika Urana, na neki način promene u društvu i u prirodi, na neki način vama bi trebalo da idu više na ruku nego drugim smrtnicima, zato što je Uran na neki način vladalac ili gospodar vašeg horoskopa. I tako dalje, i tako dalje. Ne razumete, znači, to je priča o gospodaru horoskopa. Znači, to je jednostavna planeta
koja ima negde dominaciju nad drugim planetama, jer ona stoji najviše gore. To je prosto posebice jasno. Znači, ona na neki način ima pokroviteljsku ulogu. Generalno, ta planeta je malefik. Znate, Snežana, znači, ona nije prvo nije prijatna, drugo nije ni dobra, ali kad je gospodar horoskopa, onda ona ni blizu ne nanosi takvu štetu. A obratno, znači, itekako kroz simboliku Urana donosi određenu vrstu prosperiteta. Evo, recimo, astrologija je uvek moderna, ona, kada govorimo o transaturnima, je prikazana upravo Uranu. Tako da nije slučajno što vi, kako zove, bavite se astrologijom. Prvo ste koketirali, pa sad, nije to slučajno, recimo. Eto, vidite, osoba koja ima kombinacije, takve kombinacije Urana, da, sigurno je moralo da dođe do dodir sa astrologijom. Pa, taman da pasivno, što kaže, ili ono, uživate astrologiju, konzumirajući, a sigurno i kroz učenje. Jer nije slučajno i Jupiter u devetom polju. Negde stoji to da biste imali ideju, volju, snagu, možda čak i da predajete ta znanja, ko će znati kako to na kraju bude ispalo. Razumete, Jupiter da, u devetom? Definitivno da, u odnosu na to kako sam odnosno na slavima, raniko nisam razumevala, pa sam, kad god se prihvatila nekih čitanja, pa upravo druga situacija sada, da, otpuno. Da. Sad je sve mnogo jasnije. Tako da to treba uzeti u obzir. Naravno, treba sad pogledati iz kog polja Uran dolazi da bi priča. Mislim da Uran je suvladala treće polje koje priča o tvojim komunikacijama, o tome što ti pišeš, o tome što ti pričaš. Recimo, evo recimo, ovo bi bio dar za novinara čak, neka vrsta novinarstva, i to ne bilo koje novinarstvo, Uran to je ono, znači nešto ekskluzivno, nešto onako, baš, kako bih rekao, evo nemam sad tu reč, nešto ekstravagantno, kako bih rekao, kontraverzno, razumete, i tako dalje, i tako dalje. E, recimo. Da, možda i ishrana, prehrana neka, alternativna sigurno, da. Moguće, moguće. Ili ishrana, ja sam oni ispraksovala zbog svih ovih bolesti dosta ovih pravaca, znate, i sirova hrana, i italijanska kuhinja, mediteranska i kombinacije. Sigurno, sigurno. Verovatno, dakle ne znam, vidjet ćemo, da. Ono što je dobro, ono što je dobro za vas koji imate Urana gore, imam nekoliko stalnih, da kažemo, klijenata, ajde da ih tako nazovem, ako imaju Urana gore, znači ove promene uranovske vama idu na ruku. A trenutno tranzitni Uran ušao u znak bika, znači on unosi stravične promene na tom nekom monetarnom planu, na finansijskom planu, na ekonomskom planu, zato što, ekonomski plan zato što je bik zemljani znak, finansije zato što je drugi znak u horoskopu. I kada je Uran ušao u znak bika, svi ljudi Urana, između ostalog tu spadate i vi, jer vaš Uran ima najvišu elevaciju, daće vam u narednih nekoliko godina, tamo do 2027. ja mislim oni u znaku bika, daće vam mogućnost da promenite, kako da kažem, načine poslovanja, da uđete u neke moderne tokove, i ukoliko prihvatate tu vrstu, kako da kažemo, promena koje se prema vama otvaraju, sigurno je da ćete napredovati u financijama i tako dalje. Kroz neka moderna zanimanja, baveći se stvarima o kojima i ne sanjate, jer ta zanimanja kojima biste se možda mogli baviti za par godina, sada recimo ne postoje. Razumete? Pa zato sam vam rekao, recimo, eto, i od zarade od astrologije, Uran astrologija, bik drugo polje, zarada, recimo, između ostalo, dajem vam primer. Ali može bude bilo šta, razumete, Uran, bilo šta. Bilo koja vrsta alternative, razumete? Zarada od alternative, drugi znak bik, transitni Uran tu. On će vam u ovim godinama, znači, dati takva iskustva i dati vam pre svega mogućnosti da se akomodirate na jedan fleksibilniji način od ostalih smrtnika i da na neki način primite adekvatne forme i da se ušaltujete u te sisteme i tako dalje, tako dalje. Da vam kažem, sigurno da me, posle svih ovih peripetija u životu, da me ne plaši finansijski krah. To mi je ono u fazoru parola, to je već bio kao, da to ono. Da. Taj me deo situacije, da to neće biti posle, bit će gladi, nekako me taj deo najmanji plaši. To sam već više puta preko glave prevalili.
Tako da to, barem moram od toga neko da kažem, ljudi koji su, ja sam bih reći, ljudi koji imaju velike ušteđene, koji su, znate, neko koji stiču ceo život, je takva situacija bila istorijska i tako bilo logično. Šta će ti ljudi raditi kad budu kreditirali sve te benze i te štete knjižice? Pa oni će se stvarno pobijati. Ne znam. Ono što hoću vama da kažem, ove promjene vama idu na ruku. Vaš uran stoji, vaš uran vama stoji dobro. E sad, njega uvijek doživljamo kao šok i stres. Čak i kad je vlada. Ali ja vam kažem, znači, vi trebate kroz ove promjene prođete bolje. Znači, do 2027. proverite to u efemeridama, ja ovako paušalno kažem, jer on je 2020. ušao, otprilike negde, nešto manje od 8 godina. Boravi u jednom zagru. Znači, u tom delu ćete vi konsolidovati vaše financije na način kako to ne možete sada ni da pretpostavite. Znači, način na koji ćete zarađivati će biti ono totalno izokrenut. Ali verovatno da te promene slede svima nama. Ali ćete vi u tim promenama bolje proći od drugih. Kada bude ušao znak blizanaca, Uran, koji opet negde priča o vašem horoskopu, gospodar vašeg horoskopa, daće vam mogućnost da pišete, da se bavite određenom vrstom komunikacije, da li da držite predavanje ili da pišete i da na taj način sebe stavljate negde u visok plan i da na taj način sebe plasirate u javnost, tako dalje, jer Uran ipak ima visoku elevaciju. To znači da je to nešto što je viđeno, to je nešto što ima potenciju da bude viđeno, znači ne možeš da ga sakriješ. Kad nešto staviš na krov, ne možeš da ga sakriješ, mislim. A ovo, to je planeta koja je na krovu tog horoskopa. Naravno, ona ti prilazi s njenom specifičnom prirodom, prirodom Urana, koji je uvek iznenađenje, šok, stres i tako dalje. Moguće je, znaš, mi smo ljudi 70. godina koji smo rođeni, znači onako već zreli godina, malo šokantno primamo te promene, ali kažem ti, ti sa Uranom koji ima visoku elevaciju bi trebalo da prođeš mnogo bolje od drugih u tim promenama. Na to bi mogla da se kladiš, evo ja ti kao astrolog kažem. Razumem. Jeste, dobro, vidjeli, da. Ne, često vam kažem da ja nemam strah od tih promena, upravo razloga što to što ona nagoveštava delom, smo spretili preko glavi više put. I znate šta hoću da vam kažem, vi ste budući astrolog. Recimo, sada ljudi koji imaju recimo Urana u osmom polju, recimo, ili u šestom polju, koji je nagrađen nekim lošim aspektima, oni će doživjeti krah. Pogotovo ako su to ljudi koji već imaju neke svoje biznis sisteme. Znači, njihove firme totalno prskaju. Razumeš me? Ili koji ima Uran u četiri, taj gubi kuću, čoveče, gubi sve. Sve gubi, preko noći, sve. Samo je pitanje kada to aktivira određena direkcija, tranzit, učit ćemo o tom, itd. Znači, to su stvari. Idemo dalje. Znači, hajde pričamo malo aspektima. Ne mogu samo da vas prekinem, ja se vidim, moram da vas zavolim na nešto. Primila sam poruku da ovi devojaka koji su sada gosti u ovoj kući koju ja pratim i to. Da li možemo da prekinemo za 3 minute, samo da im pošaljem poruku? Može. Ali moram reći, neću moći da tačem za 45 minuta. U redu. Evo, znači, prekim ti ovo zavljamo, samo da napišem da ti poruku. Važi, vi mi pozovite, okej. Znači, nastavljamo priču o, kako se zove, o Merkuru, znači i o njegovim aspektima. Ukratko, znači opet da kažemo, gde je Merkur, šta smo rekli, tu je korisna upotreba života. I to široko gledaš, ne samo kroz Merkurovo polje, i kroz aspekte. Znači, Merkur u aspektima sa Venerom, znači gde izvlačiš koristi? Pa od nekih lepih stvari, od umetnosti, razumeš me, često puta od ljudi koji te vole. Zato je lepo imati aspekte Merkur i Venera. Kad je Merkur u aspektu sa Marsom, koristi izvlačiš kroz rad, kroz neke poslove, kroz neku, recimo, sport, kroz neku vrstu uniformisanog zanimanja, razumeš me, i tako dalje. Kad je u aspektu sa Jupiterom, naravno, kroz učenje, kroz puteve, kad je u aspektu sa Saturnom, opet kroz simboliku Saturna, kroz stare ljude, recimo, proučavanjem istorije, nekih starih stvari, antikviteta, muzeja, i tako dalje. E tako isto, kada ima aspekte sa Uranom, Merkur izvlači koristi od kojih stvari? Znači, od nekih modernih stvari, od moderne komunikacije, od, ne znam, pošto Uran predstavlja modele širokog društvenog, kako da kažemo, udruživanja,
znači od rada u određenim korporacijama, savezima, partijama, raznim vrstama udruženja i tako dalje i tako dalje. Razumete? Znači, Uran takođe predstavlja praktičnu primenu nekih tehničkih dostignuća. Znači, eto, Merkur u dobrim aspektima sa Uranom daje tu vrstu priče. On će to znati da iskoristi. Merkur je naš logički um. Uran predstavlja bukvalno ono vizionarstvo, znači moć da se gleda kroz stvari. Dobri aspekti Merkura i Urana daju dobre i astrolog između ostalog. Ako to kao aspekt postoje, tako, naravno. To su ljudi koji imaju, kako oni razmišljaju Merkur? Pa, na uranovski način, znači totalno su avangardni. Možda njihov način razmišljanja nije prihvaćen od sredine, ali će to postati model koji će kao tak, za nekih deseta godina, koji će kao takav da se primenjuje u nauci, u filozofiji, u primenjenoj nauci, umetnosti i tako dalje, što sve na neki način je predstavljeno idejom Urana. E sad, loši aspekt između Merkura i Urana, naravno, znači isto to, ali na jedan, kako bih rekao, malo ekscentričniji način. Znači, jel pazi, zašto je Uran malefična planeta? On traži pokoravanje interesima društvene sredine u kojoj živimo. Znači, on uopšte, za razliku od Merkura koji je lična planeta, on je insistira na tome da traži koristi za nas lično. On traži korist za društvo u kome živimo. Tako da, generalno, aspekti Merkura sa Uranom daju tu vrstu priče, recimo, kada su loši, tako, da se razilaze te dve vrste interesa. Gde tražimo korist za sebe, Merkur, i gde društvo od nas očekuje da se ponašamo na određeni način. Razumeš? Tako da, loši aspekti između Urana i Merkura daju tu vrstu priče. Inače, naravno, jedna i druga planeta pričaju o komunikacijama. Dobri aspekti, recimo, daje, kako bih rekao, hakere, pardon, loši aspekti daju hakere i tako dalje, i tako dalje. A dobri daje smisao za belu tehniku, za rad sa kompjuterima, u robotici, u svem onome što je moderno, u tehnici, daje sjajne inženjere i tako dalje, i tako dalje. Znači, budi tu beskreno kreativna. Jel? Nije dobro za saobraćaj kada su loši aspekti između Merkura i Urana. Naročito ne za avionski saobraćaj. Je li tako? Pogotovo ako je neka od planeta vezana za kritično polje i tako dalje, i tako dalje. Znači, generalno. Da je probleme i ovako u komunikaciji metaforički, ali naročito u saobraćaju. Uran ne predstavlja samo avionski saobraćaj, on predstavlja i saobraćaj prekomorski, tako dalje, tako dalje. Sve vrste modernog saobraćaja, internet kombinacije, i tako dalje, i tako dalje. Merkur-Neptun, kao što aspekti Merkura i Urana daju genijalce, kako to kaže ovaj Dupor, aspekti Merkura i Neptuna, recimo, generalno daju špijunske talente. Tu su ljudi, da, zato što je Neptun od prirode 12. polje, 12. znaka. I ovaj, Merkur, on traži korisnu upotrebu, ovaj, kako se zove, svoje, u ovom slučaju Neptuna. Znači, rad u tajnim službama, to su ljudi koji su drukađi, ali ne znam kako se to zove, ali to je njihovo profesionalno zanimanje. Razumeš me? Ali može da predstavlja ljude koji traže izgubljene stvari. Može da predstavlja dobre, recimo, inspektore, recimo, na primer. Ali može da predstavlja ono u komunizmu što je bilo, one kako se zove, ljude koji rade za državu, ali ono, incognito. Komšija koja se prijavljuje. U svakom slučaju, loši aspekt između Merkura i Neptuna daje lopovluke najteže vrste. O tome priča Mile Dupor. Jer Merkur lopov, kaže, krade, a Neptun spava. To je to. Znači, inače, radi se o dve potpuno različite energije. Šta smo rekli, Merkur je naša logički um i čulna percepcija. Neptun je jedna energija za svest običnog, prosječnog čoveka, energija, da kažemo, haotičnog intelekta i emocija. To je nešto što mi ne možemo da razumemo. Recimo, Merkur je vrlo konkretan i logičan, za razliku od Neptuna, koji je planeta koja insistira na nekim apstraktnim stvarima, duhovnim.
on uvek daje idealizam neki, romanse, tako dalje. Kad su dobri aspekti između Merkura i Neptuna, daje ljude koji su dobri umetnici, sjajni umetnici na, recimo, instrumentima koji su sa dirkama, kao što je klavir, recimo Paganini, list, isto tako ovi, kako se zove, instrumenti sa žicama, violina, gitara, gde je Neptun, to je to, je li tako? E sad, u dobrim aspektima, znači daje sjajne umetnike, filozofe, teoretičare, ljude koji se bave, koji su u filmskoj industriji, tako dalje, tako dalje. U nekom banalnijem smislu, to su ljudi koji rade sa ovim naftnim derivatima i tim tekućinama koje su neki način prikazane Neptunom. Zatim, ljude koji rade u farmaciji, isto tako, jer Neptun predstavlja i tu vrstu priče. U negativnom smislu, aspekti Merkura i Neptuna daju, kako bi se reklo, daju kontakt sa drogama, sa porocima, najrazličitije vrste, haotična stanja. Neptun, znači, hoće da brlja čistoću i bistrinu Merkurovog intelekta, čak i u dobrim aspektima. Jer Merkur predstavlja naš smisao za realan život. Ove, za razliku, on je naša logika, za razliku od Neptuna koji predstavlja mogućnost našeg intuitivnog uma. On više barata sa asocijacijama, razumete, analogijom, kapira kroz slike i tako dalje. Ali recimo Merkur u kombinaciji sa Neptunom, kada su dobri aspekti, može da dobre, opet kažemo, astrologe koji rade na bazi intuicije, dobre tarotologe, ljude koji se bave nekim mističnim stvarima, spiritizmom i tako dalje, i tako dalje. To u boljem slučaju, ali u lošijem slučaju, naravno, to su ljudi, kako se zove, koji pre svega sebe obmanjuju, a onda jako to dobro radi i drugima. Može da dobre glumce, recimo, to je jako interesantno. Gde ćemo na pozitivan način, recimo, da nađemo izraza. Mislim da Čkalja, Miodrag Petrović Čkalja ima takav aspekt. To je ona priča, Snežana, gde sam govorio da jedan aspekt zavisi od vibracije na koje nosiš. Ako si na niskoj vibraciji, aspekti Merkura i Neptuna daju lopova, kako da kažem, par excellence. Drukađiju i tako dalje, i tako dalje. Ali u nekom pozitivnom smislu, kada čovek barata na višim frekvencijama, gde se trudi da bude koristan društvu, može da sjajne, recimo, glumce, koji imaju, ono, bukvalno ume da se utripuje ulogu, znači, vrlo verno, slikovito da opiše lik. Čak Merkur je komedija, lakrdija, a Neptun je gluma. Znači, ono, savršeni glumci, mimičari, ne razumeš? To je ta priča. Merkur uvek teži da na jedan konkretan nivo svuče energiju Neptuna, koji je previše abstraktan. Ako su dobri aspekti, on će to donekle moći da izvede, ali ako su loši, znači to je jedan intelekt vrlo haotičan. To su emocije koje ni on sam ne razume, a kamoli da bi neko drugi mogao da ga shvati. Dobri aspekti daju sjajne psihologe i psihijatre, recimo, ali loši aspekti daju šizofreničari, znači ljude koji, ono, ne može da sastavi rečenicu jednu, prostu, i tako dalje, i tako dalje. Znači, daje ljude koji vide neke druge stvari kojih nema. Možda oni nisu ludaci u nekom banalnom smislu reči, možda ona zaista komuniciraju sa nekim drugim dimenzijama, što jeste Neptun. Jer Neptun predstavlja naše duboko nesvesno. To je jedna takva energija, uopšte transaturnovski, ovi, kako se zove, entiteti, Uran, Neptun, Pluto, to su energije koje mi, obični ljudi, još uvijek ne možemo da razumemo. Znači, kada funkcionišemo na nekim standardnim nivoima svesti, to su ozbiljni malefici. Recimo, Neptun, vidjet će, što je viša oktava Venere. To je jedna planeta koja traži da se žrtvujemo za druge ljude. Znači, kad imaš Merkur u kombinaciji sa Neptunom, znači, ti na neki način mora da žrtvuješ svoju logiku da bi služio istini, što je malo pomerena stvar, da tako? Vidiš, već i samo pokušaj da se tumače aspekti Merkura sa ovim transaturnima je na neki način težak i hoće malo da baguje. Ali iskustvo te pouči. Merkur u kombinaciji sa Neptunom je slična kombinacija kao kad ti se Merkur nalazi u znaku riba ili u 12. polju. Znači, tako, daje
jednu priču gde bliske osobe, rođaci takođe na neki način nam radi iza leđa, komšije nam pričaju iza leđa i tako da nisu dobri aspekti Merkura i Neptuna, čak i kad su dobri, veruj mi, vrlo su rizični, osim ukoliko se osoba bavi nekim visokim umetnostima, filozofijama, teorijom i tako dalje, a pogotovo kad su loši. Ali ono što je dobro, da, Merkur će svakako pokušati da nađe korist od tih nekih maglovitih stvari, što da cinici bi rekli od prodaje magle. Naravno, mnogo lakše ako su fini aspekt između Merkura i Neptuna. Ava i ja imam Neptuna u drugom polju. Mislim da je na 5 stepeni strelca, a Merkur mi je eto, na 3 stepena lava. Pa bi cinici rekli, eto, umem da zarađujem na teorijama i tako dalje. Prodaj magle i tako dalje, ali... I tako dalje. Pa da, ali treba znati i da razlikovati, znači, horoskop stvarno umetnika od hohštaplera. To ipak treba, negde pučit ćete iskustvo, teško je to reći. Na kraju moraš i da pričaš sa čovekom, da vidiš. Jer ti kad gledaš njegov horoskop, ti gledaš samo materiju njegovog života. Ti ne možeš da znaš na kojoj frekvenciji on nosi te aspekte dok on ne počne da priča. Da vidiš ti kako on vibrira. Razumeš me? Odmah se pozna banalan tip od duhovnog tipa. To se odmah vidi kako gleda na stvari. Razumeš me? Znači, to će ti iskustvo učiti. Aspekti Merkura i Plutona, naravno, taj aspekt isto ja imam. Eto, pričat ćemo i negde, ako budemo stigli, znači i u mom horoskopu, su isto dobri. Oni na neki način sažimaju u sebi talente za reklamu i za management, što bi se reklo. Pazi, Merkur je reklama, a Pluton je nametanje intelektualnih koncepata. Tako da aspekti Merkura i Plutona daju one marketing menadžere, ljude koji mogu da ti prodaju, koji, što kaže, može glupom čoveku da proda gramofon i još da ga nabedi da je napravio dobar posao. Razumeš me? Tako se to tumači. Jer Pluton je onaj koji nameće volju. I to na jedan vrlo harizmatičan način, magično. A Merkur je reklama, dobra reklama. Tako da, to je sjajna priča. Merkur je opet naša logika, kada je u aspektu sa Plutonom, tu treba dobro proceniti da li osoba zloupotrebljava, kako da kažemo, svoje energije ili koristi za dobrobit. Kažem, to ne možeš da vidiš konačno iz horoskopa, trude se kolege, ali to je nemoguće proceniti, nego moraš sa čovekom da pričaš, da vidiš zapravo kako vibrira. Razumeš me, da vidiš kakvu energiju on šalje tebi. I tu nema greške, jer naš organ za emocije, koji je negde stacioniran, tako to u vedama piše, u ađni čakri, šestoj čakri i tako dalje, nepogrešivo, ako umemo da komuniciramo sa sobom, će nam reći i dati tu vrstu odgovora. Zato kažem, astrologija traži iskustvo. Uvek je teško tumačiti transaturnovski aspekt. Dobri aspekti, kažem, govore o tome. Međutim, loši aspekti, naravno, daju jednu inteligenciju Merkur koja je okrenuta na crno, razumeš me, koja teži da manipuliše tuđom voljom, koja pravi nered gde god da se pojavi, i tako dalje, tako dalje. To su vrlo teška iskustva, jer Pluton je uvek neka vrsta ucene, iznude, i to na rečima, u detinjstvu, a i kasnije u životu. U početku osoba obično bude žrtva takvih situacija, kasnije i sama to primenjuje. Sistemom ucena dolazi do određenih koristi u životu i tako dalje, i tako dalje. A Pluton je inače povišeni Mars, tako da ako Mars kao lična planeta služi nama da branimo svoju ličnost, Pluton na neki način služi da branimo neke šire društvene koncepte, recimo našu naciju, državu i tako dalje, i tako dalje. Tako da Merkur u aspektima sa Plutonom daje propagandu, često puta ratnu, militantnu. Imali smo tu priču ovde 90. godina i tako dalje, i tako dalje. Znači, tako da... Krivac za to mogu da budu upravo ovi aspekti Merkura i Plutona, gde se jako dobro manipuliše rečima, reklamom i tako dalje. Znači, jedna dosta
nezgodna situacija. Naravno da su bolji aspekti trigoni i sekstili. To će na neke, pošto su svesni, oni uglavnom tu energiju okriću na bolje. Ali ako su u pitanju kvadrati opozicije, onda su to obično manipulacije, pretnje i tako dalje, i tako dalje, u saobraćaju, nameštene ove saobraćajke i tako dalje. Merkur je naš saobraćaj, a Pluton to je ono što radi i spotaje. Svaki od ovih transatoma ima neke svoje atribute, recimo Pluton daje ono što je nevidljivo, ali ipak prisutno. Često puta daje povezano sa nekim kriminogenim sferama u društvu. To su one vlasti i senke i tako dalje, i tako dalje. Znači, Merkur u kombinacijama sa Plutonom, u zavisnosti da li su aspekti dobri ili loši, može da dobro ili loša takvih stvari. Advokat Merkur koji sarađuje sa kriminalcima, a ima u svom horoskopu loše aspekte Merkura i Plutona, često puta bude žrtva. Na onom principu, ko s đavolom tikve sadi, na kraju mu se u glavu lupaju. Svakako je bolje kad imamo fine aspekte. Zašto? Opet to podlačim. Zato što fini aspekti daju ideju da osoba bude svesna te potrebe, te želje. A teški aspekti, kvadrat i opozicija, daju da to na neki način prebiva u nesvesnom, pa prema tome teže kontrolišemo te stvari. To tako. Naravno, Pluton u kombinaciji sa Merkurom opasnost dolazi od komšije, od rođaka, od mlađih osoba, od trgovaca i tako dalje, i tako dalje. Ali opet s druge strane daje mogućnost i okorišćavanja, recimo ljudi koji zarađuju prodajući oružje zaraćenim stranama, recimo, eto što je ratni profiteri, i tako dalje, imaju dobre aspekte Merkura i Plutona. To radi ono na principu dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. Uopšte, vrlo je nezgodno ako se sećaš u jednom od prethodnih predavanja, sada već davnih predavanja, sam ti rekao da te planete Uran, Neptun i Pluton su vrlo nezgodne. Nije slučajno što i tradicionalni astrolozi i danas retko uzimaju u tumačenje, jer oni daju ozbiljne zloupotrebe, istine i tako dalje. Ali ne zato što su one loše, jer ništa što je Bog stvorio ne može da bude loše. Ali naše nepoznavanje zapravo koncepata dobra i zla, nemoć da jasno i do kraja sagledamo tu priču, nas često puta dovodi u nevolju. Tako da su to vrlo, vrlo, vrlo nezgodni aspekti i vrlo pažljivo treba pristupati tumačenju aspekta na tih transatomskih planeta, Uran, Neptun i Pluton. To što se tiče Merkurovih aspekata, što se tiče Venerinih aspekata, ona je isto, pričali smo, vrlo bitna planeta, na nebu je najsjajnija posle Sunca i Meseca koji su luminari. Znači, veoma je važna, predstavlja našu drugu, pored Merkura, drugu ličnu planetu. Znaš tu priču, Merkur i Venera su unutrašnje lične planete, a Mars predstavlja spoljašnju ličnu planetu. Zašto se nazivaju lične planete? Pa zato što one služe interesima, našim interesima, ličnim interesima. Venera je, recimo, naš moment sebiugađanja, samozadovoljstva. Od njenog stanja u horoskopu vidimo koliko je osoba sklona da uživa u svom životu. Razumeš, kad naiđeš na horoskop gde je Venera u vagi, u biku ili u ribama gde ima jako osnovna dostojanstva, ima dovoljno osnova da verujemo da osoba je zadovoljna sobom. Što još uvijek ne znači da je ona dobra osoba. Me razumeš? To je vrlo bitno. To će... I obrnuto... Razumeš me, zato što često puta baš jaka Venera govori o sebičnosti. I bezobrazluku, vidjet ćeš, Venera voli da egzistira na tuđ račun i tako dalje, to je jednostavno takva planeta, ona negde bazira budućnost svoje perspektive na protekcijama, na lakši način, preživljavanje i tako dalje. Tako da jaka Venera daje uživanje, to je sigurno, ali često puta to i nije nešto što je do kraja etički odobrivo, kako bih rekao. U tom smislu, recimo, Venera u Škorpionu, u Ovnu, pa čak i u Devici može da bude mnogo korektnija. Verovalo ili ne. Ono što je sigurno, Venera je jedna planeta koja jedina, koja uvek traži onog drugog. Ona ne može da na neki način funkcioniše bez kombinacije sa drugim. Pričali smo o tome, Aneal, Satanajal i tako dalje, Lucifer i tako dalje, Pali Anđeo i tako dalje. Sve ono što je slatko u životu dolazi od Venere, ali da, ona
je na neki način, osim što je planeta naša najveća sreća, ona je planeta naše najveće tuge, možda to nisi znala, ali recimo Milekić isto o tome pisao, Venera je tuga, velika tuga, kao i Saturn, samo na različit način. Recimo Saturn tuguje u smislu kad nešto nema, u smislu, kako da kažem, neke sebičnosti na bazi nekih materijalnih prioriteta u životu. Ili kada čovjek pati od bolesti ili šta ja znam, nedostatka osjećaja. Venera na neki drugačiji način daje patnju. Venera daje patnju na bazi izgubljene ljubavi. Razumeš me, Saturn je prosto frustracija. Neko dođe i uzme ti kuću. I ti patiš. To bi bio Saturn, recimo. Ili, ne znam, razboli se čovek i onda pati. To bi bio Saturn. A Venera, ona daje jedan drugačiji tip patnje. To je ono, voliš nekoga, toliko ga voliš, investiraš emotivno u njega i samo ga jednog trenutka izgubiš. I ne možeš više se pomiriš time da ga nemaš. To je isto Venera. To je ona njena druga strana. Znači, vrlo je njena patnja, a može da bude veoma duboka. Ljudi o tome ništa obično ne razmišljaju. Mi obično na Veneru gledamo kao na jednu slatku planetu koja nam obezbeđuje da uživamo u životu. Međutim, ona daje i veliki, veliki patnje. Veliki patnje, to je sasvim sigurno. Ona inače ima dva lica i to treba da znaš. Venera priča o ljubavi, ali ona priča i o novcu. Kada govori o novcu, to je onaj novac do koga dolazimo na lakši način. Preko protekcija, recimo. Ili uopšte na lakši način. Recimo, dajem sad jedan primer koji je onako ekstreman. Recimo, na zelenašu, recimo. Recimo, zarađujemo od procenta gde ljudi kod mene zalažu, kako da kažem, predmete od vrednosti i tako dalje. Ili dajem na zajam, pa živim od kamati i tako dalje. To je Venera. To je Venera. Jaka Venera. Verovali li ne? Da. U poslu, recimo, eto, ona daje tu vrstu priče. Tako da, naravno, uzimaju u obzir, u petom polju je jaka, u 12. polju je jaka, znaš već znakove u kojima stoji dobro. Isto kao i Merkur, dobro je da ima široku elongaciju, znači da što dalje od Sunca, ali da nije u stanici, jer to na neki način remeti njenu čistoću, njenu suštinsku prirodu, želju za spajanje. Bolje je kad je direktna, nego kad je retrogradna. Zašto? Jer kad je direktno, onda podražava te solarne, muške energije. A ako je, kako se zove, retrogradna, onda je više htonična i naginje tim nekim niskim pobudama, animalnim, životinskim, sebičnim itd. itd. Naravno, retrogradna Venera govori o nekim drugim stvarima, govori o ljubavima koje imaju svoje karmičke repove, govori o zaduženjima iz prethodnog života, ali to sada nije predmet ovog predavanja. Njeni aspekti su izuzetno važni. Pričali smo o tome šta je, kako je tumačimo sa Suncem, kako je tumačimo sa Mesecom, o tome smo govorili. Pričali smo kako je tumačimo sa Merkurom. E sad ćemo govoriti kako se Venera ponaša u aspektima sa ostatkom ovih planeta. Tamo Venera u aspektima teži da izvuče zadovoljstvo i uživanje sa planetom, kroz ideju planete sa kojom radi aspekt. Pa samo provizorno da natuknemo to, onda ćemo malo dublje uđemo u tu priču. Recimo, kombinacija sa Marsom, ona znači trudi se da na neki način uživa kroz, ne znam, takmičenje, kroz, ne znam, neku vrstu afirmacije ponosa. Sa Jupiterom, kroz učenje, kroz putovanje na daljinu. U aspektima sa Saturnom, verovala ili ne, kroz neke sasvim konkretne stvari. U radu sa zemljom, u građevini, od uprave, od šumarstva i tako dalje. I dalje kroz ove planete Uran, Neptun i Pluton, to ćemo govoriti kada budemo, znači, tumačili, jer ti transaturni, oni su malo specifični za tumačenje u aspektima i tako. Znači, Venera u svakom slučaju, bilo koji aspekt da gradi sa drugom planetom, daće kreativnost. I to je ono što je dobro, znači, ona daje zadovoljstvo. To je mali benefik. U aspektima sa Marsom, malim malefikom je jako interesantno. Ona govori o spajanju između muškarci i žene na emotivnom i na
erotskom i na seksualnom planu. Ali se kaže ovako, Venera više predstavlja osjećanja i maženje, recimo, to je ona čista ljubav od grudi do pupka, dok Mars je više penetracija, seks i tako dalje, a to je ono ljubav koja se, ona niža ljubav od pupka pa na dole i tako dalje. Ali vidiš, te dve planete negde jako vole da sarađuju jedna sa drugom. Iako je jedna benefika, druga malefik, jako dobro sarađuju. I to nije slučajno, zato što je Venera po prirodi lenja. Ona teži da energiju pretvori u materiju. Potpuno obrnuto. Mars teži da materiju pocepa i da od nje napravi energiju. I zato jedna Venera voli da ima aspekt sa Marsom, da ne bi otišla u degeneraciju. Kao što i Mars koji sam po sebi, da nema Venere, bio bi krvoproliće, razumeš? Njega Venera na neki način daje mu kreativnost, ublažava ga, daje mu smer i tako dalje, ublažava, znači njegovu oštrinu. Njegovoj ekstremnoj akciji daje mogućnost relaksacije, opuštanja. I tu postoji među astrolozima ono kolokvijalno objašnjenje, kaže kako pobediti Marsa. Možeš da ga pobediš ili u krevetu, kako se zove, ili šta ja znam, neke slatke stvari života, kao što je hrana, hedonizam. Upravo to je sve ono što na neki način podređujemo značenjima Venere. Recimo, ja to nisam znao, ja sam mislio da je Mars aktivna, muška energija, da je Venera ženska, pasivna energija, međutim, ali kad sam malo počeo da proučavam kabalu, kapirao sam na onom drvetu života da Venera zauzima onaj aktivni desni stup, a da je Mars pasivni levi stup. I to mi malo nije bilo jasno kako to. Onda su mi to objasnili neki ljudi koji to malo bolje poznaju od mene. Rekli su, Venera je naša motivacijona snaga, pokretačka. Venera pokreće. Ona je motivacija. Ona je želja. Mars je samo egzekutor. Ovi ratovi za materijalno bogatstvo, za duhovno pročišćenje i tako dalje, što je sve simbolika Marsa, na neki način uzrokovano Venerom, željom da se živi lagodno. A sreća bi bila u korelaciji ove dve planete, što kaže Mile Dupor, ostajte na sredini, držite srednji put. A previše Venere vuče u drogu i kaljužu, ali previše Marsa vuče u klanje i krv. Znači, moramo da se držimo srednjeg puta. Znači, ne smemo da dozvolimo da te Marsove i Venerine ekstreme, oni su opasne stvari. A trenutno, recimo, Venera je jači princip na zemaljskoj kugli nego Mars. I to je činjenica. Smatram da je New York u znaku Venere, čija je simbolika jabuka, crvena jabuka. I tako dalje. A znamo već kakvu politiku vode SAD zadnjih stotinu godina. I tako dalje. Znači, ta želja za gomilanjem bogatstva, luksuza, na neki način provocira razna ratna žarišta. I tako dalje, i tako dalje. Znamo već kako to ide, nećemo se baviti na to vrstu priče. Ali to treba pravilno, znači, shvatiti. Venera je aktivna energija, zapravo. A Mars je pasivna energija, on je samo egzekutor. Da je to tako, kako reče jedan stari kolega, pa to zna i obična šiparica. Evo recimo, ako samo malo drski pokaže svoje atribute u društvu muškaraca, zna se da odmah kreće borba između petlića. Oni su tu bukvalno kao potrošna roba. Ona je ta koja pokreće na tu vrstu priče. Sad, velika je razlika da li ona to radi na moralan način, kako bi trebalo, znači da podiže motivacionu snagu na konstruktivan način ili prosto kao negativna strana svoje priče vuče na haos i na rat, da bi sebi dokazala ove neke stvari. Ali da, Venera je jača od Marsa, je li tako? Ja se često puta šalim isto u svojim tumačenjem, pa kažem, lako mi je da se borim sa Marsom. To je ono, kad stane čovjek ispred mene sa toljagom, ono, moja manipura procenjuje. Ili ću da ga umlatim, ako sam jači, ili ću da zbrišem, ako vidim da je on jači od mene. Znači, ali situacija je jasna sa Marsom. Sa Venerom nije jasno. To je onaj venac od cveća.
To se, niko nije lud, što bi rekla naše babe, da beži od lepog. A tu je upravo problem. Venera nas vezuje lepim stvarima. Mnogi ratovi su dobijeni diplomatijom i darovima. Pametnim udajama i ženitbama. Čuvaj se danajaca kad ti poklone nude. To je to, toga teško pobegneš. Tu pada i najveći heroj. Istorija je pokazala, historija magistra vita est. Znači, Venera je opasna, baš zato što, što je neodoljiva. Što je neodoljiva. Pazi, Veneru imaju i muškarci i žene. Tu, od te Venere stradaju i, naravno, i ženska čeljad, jednako kao i muška. I svi smo mi, što kaže, Bogu isto. Ali nosimo te energije. I pozvali smo da držimo ravnotežu između njih. Samo tako možemo da vidimo istinu. Dakle, Venera i Mars, vrlo dobra kombinacija. Vidjet ćeš kada radiš, kada budemo govorili o pitanjima sedmog polja. To je jako dobro za onaj period veze u kome se zabavljamo. U kome se muškarac i žena zabavljaju. Zato što Venera predstavlja mladost i detinjstvo, isto to predstavlja Mars, devojke ili momka. I ti aspekti daju za animaciju, rekao sam, upravo na planu emocija, erotike, Venera, ali i u seksu. Pa je dobro da nađemo dobre aspekte između te dve planete, jer to daje mogućnost usaglašavanja. Ali nije to do kraja srećan aspekt, slušaj. Kaže, to je prokleti aspekt, kaže Goran Milekić, pazi, trigon i sekstil između Marsa i Venere nije dobar. To je aspekt koji daje osobi jednostavno nemoć da bude moralno dostojna. To je aspekt koji vuče u duhovnu degeneraciju. Muškarac ili žena koji ima aspekt Venere i Marsa lako sklapa odnos i brzo prelazi na glavnu priču. Što se kaže, krevet i te stvari. Ali problem je što će izdati iskreno prijateljstvo ukoliko bude naišao na ideal svog erotskog doživljaja. Znači, to je onaj muškarac koji ostavlja svoju devojku, jako je u njoj našao iskrenog prijatelja, samo zato što je u drugoj devojci našao bolji ideal, kako da kažemo, te neke svoje idealne devojke. Ili obrnuto. Devojka koja ostavlja momka, koji je iskren prijatelj njoj. Zašto? Pa eto, samo zato što se onaj drugi više sviđa. To je aspekt, kazi, Dupor je tome pisao, duhovne degeneracije. Znači, fini aspekt između Marsa i Venere, vidi kako je opasan i težak. A u tom smislu, kaže Dupor, bolji su teški aspekt između Marsa i Venere. Recimo kvadrat, pa čak i opozicija. Oni deluju čak jače, ali daje objašnjenje. Taj aspekt je dobar, kada na putu ostvarivanja jedne ljubavi stoje prepreke, a obično sa takvim aspektima biramo problematične partnere, da onda za ljubav moramo da se borimo. I dokle god postoje neki treći protiv kojih trebamo da se borimo i da rušimo te prepreke, loši aspekti između Marsa i Venere su super. Borimo se, dokazujemo drugima da se volimo i to je sve super. Delo je jače nego trigon. Međutim, problem je kada se najzad izborimo za tu svoju ljubav, i kada najzad uđemo one ušaltovane građanske modele ponašanja gdje sada trebamo da uživamo, onda više nema sreće. Onda njena nežnost nije prihvaćena i lepota od njega, a opet ni njegova muškost od nje. Rađa se ljubomora, velike strasti povređuju emociju. Taj aspekt generalno nije dobar, sili na nasilje. Kako da kažem, stvara kombinacije između muškarca i žene gde se oni povezuju na nasila, perverzan način. Jedan uvek hoće, drugi neće. Perverzije su ono što ih povezuje. Sve drugo rađa nezadovoljstvo. Recimo, loši aspekti Marsa i Venere uz neke druge pokazatelje često puta razvijaju perverzije i homoseksualnost. Naravno, mora da postoje neki drugi pokazatelji da bismo o tome mogli da govorimo. A to je upravo zbog toga što to je aspekt koji vuče na perverzije. Često puta žena u braku bude silovana. Znači, na silu je muž uzima, jer jedino tako se uzbuđuje.
i na neke drugačije načine, ovaj, koji nisu baš ovako, kako da kažem, modeli ovaj, pristojnog seksa i tako dalje, i tako dalje. To su kombinacije Mars i Venere. Kaže, prejake strasti, citiram Mila Dupora, skidaju čarobni veo ljubavi. On povređuje njenu nežnost, ali pazi, i ona povređuje njegovu muškost. I tu sada ne zna se ko je krivac, ali dva lica ljubavi, ovaj, nežnost, lepota s jedne strane, snage i strast, s druge strane ratuju. Tako da tu nema sreće, osim ukoliko na putu ljubavnog ostvarenja postoje prepreke. I znači dok se ljubavnici bore protiv tih trećih, to je super. Ali kad krenu da žive, kad stvore uslove da žive srećno, onda te sreće zaista i nema. Ovaj, Venera je nešto što dodaje kreativnost celoj priči. Znači da ne bude da sad ovaj aspekt između Venere i Marsa tumačimo samo na emotivnom, seksualnom i erotskom planu. Naravno, oni mogu da pričaju o poslu. I reći ću ti, Venera u aspektu sa Marsom daje ljude koji su jako sposobni i talentovani za biznis. Zato što je Venera kreativnost, razumeš šta to znači? Znači, uživaš u onome što radiš. A Mars je akcija. Tvoja potreba da radiš. I zato je dobro da Mars prima aspekte Venere. Jer taj njegov rad sada dobija onu notu, plemenitu notu kreativnog. Naravno, bolje je kad je trigon, nego kad je kvadrat. Kvadrat daje ostrašćenost u sagledavanju stvari, pa se onda prave greške u poslovnim tim nekim projektima i tako dalje. Tako dalje. Mile Dupo, recimo, ima kvadrat između Venere i Marsa. I sam kaže da su jake strasti često puta smetale da pravi dobre poslovne kombinacije, da mu je dugo trebalo da savlada taj aspekt. Da ovlada njime i da kontroliše. Znači, vidiš, to je jako dobro. Venera isto predstavlja zaradu, novac. U kombinaciji sa Marsom, koji je energija, znači ima se novca kad imaš aspekte Venere i Marsa. Razumeš? E sad samo što kad je loš aspekt između Venere i Marsa, znači taj novac se više troši nego što se uživa. A kad je dobar aspekt, pa onda se više, ovaj, kako da kažem, uživa. Jer to je poenta. Venera teži da uživa, a Mars, njegovo uživanje je da u borbi, u tome da pobeđuje, da ruši prepreke. To su dve prilično različite energije. Namjerno ti to pričam da bi ti mogla da shvatiš u stvari šta znači, kako treba tumačiti te aspekte. A posebno kada to staviš slučajno na sliku horoskopa, pa kad odrediš kojim poljima vlada Venera, kojim poljima vlada Mars, onda ta priča dobija puno mesa na kosturu, znači ovog nekog osnovnog štima o kome sam ti sad govorio. Znači, ali to je negdje veoma važno, znaš. A recimo, loši aspekti Marsa i Venere nisu dobri ni na, kako se zove, ovom organskom planu. Ove prejake strasti, neostvarenost na emotivnom planu, često puta daje probleme i muškarcu i ženi sa unutrašnjim genitalijama. Često puta daje operativne zahvate na jajnicima, na testisima itd. itd. Na tim organima, znači unutrašnjim genitalijama itd. Ove žene sa takvim aspektom često puta imaju baš probleme tog tipa. I kažem, to nije slučajno, jer stvar da bi se spustila na organski nivo, ona negde mora da ima svoju predpriču na nekom emotivnom, mentalnom planu, koja nije razrešavana. Naravno, tu stvar možemo da postavimo spiritualno, pa da kažemo da, aspekti Venere i Marsa, recimo, govore o